Pa ti se kiće ne valila, probaj, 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 što ima da ga probam kad neću da kupim. Čekaj, zvoni mi. Halo? Ko kurva? Ti si kurva! Mrš da te počvara, jedno što ga nisi čuvala, sad ću zine da ga rastori, mrš! Kaže, kiće, molim te kako da ga skinem. Zašto kitimo jelku za 1. maj? Zato što mi je dosta svih tih bezličnih praznika konjunktura iz zadnjih 50 godina. Šta ja imam da slavim ustanak tekstilnih radnika u 19. veku? Ja ću da slavim šta ja hoću. Dobro, ali mogli smo na neki uranak negde u prirodu, da se pridružimo hiljadama građana koje ovo lepo vreme izmamilo. Mislim, jelka me podsjeća na novu godinu. Gospođo Angelina, znate li vi koliko sam ja kao dete Božića propustila zbog ove njihove izmišljotine religije opijem za narod? Od danas, u mojoj kući, za svaki njihov praznik ima da se kiti jelka. I sad idem da vidim kako mi izgleda jelka. Ja ću da poludim, a da ne bih poludala, ja ću da emigriram, jer ja više nemam šta da tražim ovde. Odlazim. Da se pozdravimo. Kada oni nisu našli za shodno da mi se jave kad su odlazili u Kraljevo, ne moram ni ja njima da se javim. A nemam šta da stavim u ovaj kofer. I što mi fino ovo. U Evropu. Zašto viza? Ja ne mogu bez vize. Pa mogu da pređem granicu kako hoću ilegalno. Mogu da prepešačim, preplivam, preronim. Ja da kidam nerve ovde na svaka 3 minuta, ne pada mi na pamet. Angelina, jesam ja umetnica? Jesam ja suptilna? Ja sam osjećajna? Da li sam htela da kljoknem u nesvest kad su na dnevniku rekli da smo ekonomski najstabilnija zemlja u Evropi? Pa ja to stvarno više ne moram da trpim. I da hoću, a neću. Šta je? Kaži, dragička. Što? Ha, bila si u pravu. Ja sam uvek u pravu. Šta sam sad pogodila? Crko konj. Koji konj? Pa zamrzivač. Crko zamrzivač. Ju! Nemoj bre da se dereš, molim te. A ti meni zuji, zuji, tebi crko, ti da Bog da. Cakana. Čujem, Dragoslave. Pa da li ti meni veruješ da sam ja bio prisiljen? Ja verujem, ti naterala te bezobraznica je. Ma šta naterala, pištolje me prisilila. Je to odvela negde? Pa jeste. Gde? Pa iza zgrade. Sve namjere ima beščasti. Pa čakaj, pošto niste išli u magacin? Pa bili smo u magacinu. Pa verujem ti, Dragoslave, verujem ti, mi moramo da gradimo odnos na međusobnom poverenju. Drugim rečima, ako ja verujem tebi, moraš i ti meni da veruješ, a tako? Pa tako je. Evo sad da me neko pita. Katarina, da li ti veruješ Dragoslavu? Ja bih rekla, verujem tom čoveku, verujem. Evo ti kaže, da li ti... Pa verujem, pa verujem, pa sve verujem, verujem. Da, lepo. Ajde sada brže volja me. Pusti ovaj stan, zemlju, kontinent, jer ću te uprotim napasti na ražen, ispaći za ručak i podužiti meni i deci. Džubre, jedno, žalak, neću ženi. Katarina Anđelić. To je ime. Moje ime. A ovo gde ste vi upali je prostor dobijen od Fonda zajednice za kulturu, a potom mojim golim rukama opremljen i adaptiran u hotelje. A ono što ovlaš dirate vašom mesnatom rukom je dupe. Dupe nepoznate žene koja je takođe pre 15 minuta upala u ovaj prostor, a ono tamo su vantočnog vrata koje trenutno prodajem i na koje ćete vi trenutno izaći. I na kraju, danas je nedelja. Moj dan. Dan kada se skinem gola, pa se ižram karminom, pa se šetam. Je li jasno? Bila sam na ušću, Milica. Sedim na obali, gledam u reku, odmaram se, relaksiram se. I kažem sebi jednom trenutku, Katarina, ustani, prošetaj se. Tako i uradim. Šetam, šetam. Kad u jednom trenutku prilaze meni neka deca. I kažu mi da pljune. I ja sad kažem, pa što da pljunem? Pa sve je bilo nedostojno. Pa kako nije? Pa gde ima da vam neko traži unutrašnji džep na majici? I priđe ovaj glavni i kaže, da je bađamo? Ja sam se tako uplašila. A sve sam ćelav da ćelav. Sve deca, 13-14 godina. I prilaze jedan, on je obučen u onu trenerku čista sintetika. Ja to na oko prepoznam. Ona je jaka, jaka, žuta, zelena. I kaže, ja neću da bađem fosil. Molim Tana, raspitaj se šta to znači.